Kroatos je više dosadio na TikToku. Ne mogu da izbrojim koliko je videa snimio o svom autu i kako on traži komu je to uradio. Ne znam, drugari. Kaže da, ma u stvari nije bitno šta kaže Kroatos. On misli da je neki opasan tip. I ne znam, ono, mogu i ja sad ispred telefona da pričam šta god hoću. Da sam opasan, da sam šta god. I ne znam, ja sumnjam nešto u ovo Kroatosovo i to je to. Ali baš ću da vidim kako će da se odvija dalje situacija. Jer to se desilo isti dan kad i Huda je imao udes. Ali, drugari, Mirza Hatić je uhvatio Hudu da na jednom TikTok profilu Mirza provalio Hudu. Ne može Mirza na TikToku ništa da promakne. Prvo, zato što je najduže na TikToku. Drugo, zato što su ovi ljudi većinom iz seoskih područja. I ne znam čime su se bavili ranije, a Mirza je Sarajlija. I to pravi onaj Sarajlija koji je odrastao na ulici. I on malo bolje ove likove zna da provali. Uporedite Hudu i Mirzu. Uporedite, ne znam, bilo koga sa Mirzom. Mirza je nešto kao Kristijan. Eto, samo što je iz Bosne. I pronašao je da je kod Hude prvu noć zavoj bio na lijevoj ruci, a juče kod Hude zavoj bio na desnoj. I Huda je dobro, Huda izvodi neku predstavu. Huda je i do sada izvodio svoje predstave i to baš sa Kroatosom. I malo mi je čudno da isti dan imaju problem sa automobilom, obojica. E, a kad smo kod Mirze, od Mirze sam čuo i informaciju da je Dalila u drugom stanju. Sve sam ja isprovjeravao i pitao ljude koji poznaju Dalilu. Vesela jeste, ali nema dokaza da je Dalila u drugom stanju. I evo je na TikToku sa Caletom, vesela jeste, Mirzi ovo za Hudu, vjerujem, ovo za Dalilu ne vjerujem. E, ne znam šta da vam kažem. Jel imate vi nekih novih informacija za Dalilu, za Hudu i Kroatosa? To nas ne zanima. Ali u svakom slučaju, ako jeste istina ovo za Dalilu, ja joj želim mnogo sreće i drago mi je zbog nje.